Oradan çıkınca... Oradan... Šta vam je to... tu na licu, Čuka Đorđa? Ševala me kajsija. Jel možete to da... Šta radite to, molim vas? Šta radi? Razdvajam, tip 400, tip 500. Pojavio nam se Žižak, baba sve pomešala. Neće ništa da me posluša. Dao sam joj svoj život na srebrno i tac nije ovako mi vraća.